Pretpostavljam da znate za onaj izraz ma pusti ga taj od svega pravi famu. Šta znači fama? Znači pravljenje od sitnice pravi neki spektakl od svega. To često koriste manipulatori i muškarci i žene. Imao sam nekoliko devojaka koje su se na sličan način ponašale, pa mogu to da deriviram iz iskustva, iz prošlosti i da pretočim u teoriju koju ću sada vama izneti. One su, recimo, kažu ne mogu sutra da se vidim sa tobom, imam neka posla. I one su stalno imale neka posla. Ja sam to onako poštovao. Znate, neko strahopoštovanje sam dobio od toga. Kao eto, one su stalno nešto zauzete. Pa onda treba da budem sretan kad imaju vremena za mene. I trebalo mi je neko vreme da ukapiram o čemu se tu stvari radi. Nisu one imale nikakvog posebnog posla. Čak vrlo verovatno da uopšte nisu imali nikakvog posla, nego su, to se zove tvrde pazar ili dižu famu oko samih sebe ili prave se bitnijim nego što stvarno jesu. Onda sam pitao tu jednu devojku, davno je to bilo, davno smo se zabavljali, pa šta imaš da radiš? Mislim, pominješ stalno, imaš neka posla, pa možda mi kažeš koja su to posla? O čemu se tu radi? Ili imaš možda švalera, pa je li ti to neki posao ili šta? Onako sam zajedljivo pitao, cinično. Kaže ona, pa kaže moram da idem na poštu, kaže da platim struju. A rekao, to je posao. A onda drugi dan ili treći mora isto da ide na poštu da plati vodu. I uvek se, ono što sam ja uspeo da vidim, uvek se doteruje kao da ide ne znam gde. I par puta sam stvarno ja otišao sa njom, rekao ajde baš da vidim koji je to posao, i stvarno otišla na poštu da plati račune. I to ne sve račune da skupi pa da sve plati odjednom, nego tako jedan po jedan račun kako je stiže. Da li je to izgovor da samu sebe načini bitno? Verovatno jeste. Verovatno joj fali samopouzdanja i onda samu sebe bodri, eto ona ima posla. I to nije samo u muško-ženskim odnosima slučaj, nego jednostavno u svakom segmentu ljudskog življenja. Ljudima kada je dosadno, kad nemaju šta da rade, malo se osjećaju praznikavo i onda im nivo samopouzdanja spadne. Zašto? Zato što ih drugi ljudi ne traže, nisu bitni drugim ljudima. Znači, ovo je bitno, reč bitan. Znači, reč bitan je u ovom kontekstu bitna. Ako ste bitni drugim ljudima, onda vam nivo samopouzdanja raste, vaš ego raste, znači vi ste traženi. To je sva poenta. Ako vas niko ne traži, sedite kući, niko vas ne zove, nemate šta da radite, onda će vam ego splasnuti i loše ćete se osjećati. Znači nema rasta i razvoja životnog ako ste drugim ljudima nebitni. I onda sami stvarate, to je tehnika, znači to koriste manipulatori, ali to možete i vi da koristite da bi sami sebe na neki način boostovali, da bi digli svoj ego. Zadate sebi svaki dan neke aktivnosti, neke sitne, beznačajne aktivnosti, kao imate nekog posla. I sami sebi ćete izgledati bitnije. Mada je u principu taj posao, to što treba da odete na poštu da platite struju, a sutra dan vodu, a prek sutra smeće i tako dalje, to i vama jasno da su to nebitni marginalni poslovi koje možete da obavite jednom mesečno kad se svi računi skupe, ja barem tako radim, skupe se svi računi
odem platim na poštu i gotovo. Ne pravim spektakl oko svake sitnice. Ali vidite, to je dobra tehnika. Ovo smo uzeli kao jedan primjer dobre tehnike kako da nadvladate osjećaj praznine, osjećaj nebitnosti, kako da se nametnete drugima i kako da stvorite sliku o sebi da ste nešto mnogo zauzeti, da ste traženi od strane drugih ljudi i tako dalje i tako dalje. Sad, jeste imali priliku, recimo pitanje za žene, imate nekog momka koji je kao nešto zaposlen i kaže vam, znaš, ne možemo se sutra videti, imam poslovni sastanak. Pazite, poslovni sastanak. Ali vi ga sad ne poznajete dovoljno dobro da stvarno znate da li on stvarno ima poslovni sastanak ili nema. Sad, iz iskustva vam mogu reći to kad on kaže poslovni sastanak, to 50% može biti tačno, 50% i da ne. Uglavnom, šta on izaziva kod vas? Kad kaže sutra ipak nećemo moći da se vidimo, iskrslo mi je nešto bitno, imam bitan poslovni sastanak. Ne mogu sad da ti pričam o tome, ajde čućemo se. I kad spusti slušalicu, pošto vam javio to telefonom, a šta vi sad tu zamišljate u svojoj glavi? On je vama ubacio ideju koju ćete vi razraditi u svojoj glavi. Stvorit ćete čitavu sliku kako će taj njegov sastanak da izgleda, o čemu se tu radi, gde on ide i s kim se druži. I vi ćete njega idealizovati, zato što vam odgovara da ste vi sa nekim momkom koji je bitan. Ne bi mu odgovaralo da je nebitan. I vi ste sad stvorili sliku ovako. A on seda u, ne znam, svoja kola ako ima, možda čak i ako nema, doći će neko po njega nekim džipom ili nekim poslovnim dobrim kolima, pa će on da obuče košulju, kravatu, odelo i otići će da se nađe sa nekim poslovnim partnerima, možda čak i iz inostranstva, u nekom foajeu nekog luksuznog hotela. Tamo će oni da uz kaficu pričaju o nekim velikim poslovima, o velikim iznosima novčanim, a posle će da odu u neki vrhunski restoran gde će da se počaste i da zaključe taj posao. Znači kao u filmovima, kao on je neki biznismen i tako to. I to ste vi zamislili u svojoj glavi i kažete, niste vi tu impresionirani zbog njega, nego ste impresionirani zbog sebe, jer on koji je tako veliki biznismen i tako zaposlen i zauzet čovek, eto, on je sa vama, on je vaš momak i vi ste sretni zbog toga i to vama diže cenu. A istina, 50% verovatnoće može da bude ta da on uopšte nije nikakav biznismen, da samo priče, stvara famu oko samog sebe i vrlo verovatno sutra dan, taj dan koji treba da se vidi s vama, a volšebno treba da ide na taj poslovni sastanak, nema možda nikakav poslovni sastanak. Možda će tako da bukvalno bleji ispred zgrade sa nekim ortacima i piće pivo, ili mu pala energija, pa neće ni izlaziti iz stana, nego će biti u svojoj prljavoj izgužvanoj pidžami ili trenerci, polu iscepanoj, zato što ga mrzi da se nešto doteruje, biće neobrijan, raščupan, krmeljiv i neće da ide nigde, nego će da leži, da pije pivo, da gleda utakmicu, da jede neku hranu od juče, jednostavno nema energije da bude frajer. Jako je teško, pogotovo kad ljudi već dođu u neke godine, kad im prođe onaj prime time, da se momče i devojče. Momčenje i devojčenje, to znači, šta to znači? To znači vanredni utrošak energije da bi prikazali samog sebe u najboljem svetlu drugima. A realno, u realnom životu, u opuštenom životu nismo takvi. Većina nas se prikazuje u mnogo boljem svetlu, reklamira same sebe,
kad izađu negde. Pogotovo ako treba da se smuvaju sa nekim novim. Znači da impresioniraju nekog, da ostave najbolji utisak, onda se prikazuju u najboljem svetlu. Onda i ta fama dođe jako dobro, zato što je jako teško svaki dan izlaziti, svaki dan se doterivati, svaki dan impresionirati nekog. Znači morate da uzmete dan ili nekoliko dana da se odmorite od toga. Ali ne možete da kažete, znaš, ja sam umoran, ja ne mogu da izlazim s tobom svaki dan i da budem onako doteran kako si ti navikla da me vidiš, ja moram malo da budem i u nekom svom realnom izdanju, a to znači u izdanju koje ti se ne bi svidelo, a to je moje kućno izdanje. I zbog toga oni lažu, mažu i prave famu, kaže, znaš, ja sam sutra zauzet, zaposlen, sa njom neka važna posla, ne mogu da ti objašnjavam, nije za priču, ili nije za telefon. I sad on sebi tu digu cenu, ali vi, čak i ako slutite da vas on možda obmanjuje i laže, vama to negde u malom mozgu ide u prilog ili time i vama diže cenu. Znači, eto, on se udostojio, takva jedna veličina se udostojila da bude sa vama. Pa eto onda takvu jednu veličinu nije ni teško čekati dan, dva, tri kad se smiluje da vam se ponovo javi. I onda će vam reći da, bio je naporan sastanak, baš sam se iscrpio, ali ugovorio sam neke poslove i šta ja znam, bla, bla, bla. I vi ćete, iako možda sumnjate u to, poverovati i bit ćete sretni što ste sa takvim frajerom, što sa takvom veličinom. Kako on može da pravi famu, tako možete i vi. To sam baš naveo s početka videa primer nekih mojih devojaka, kažem, imali su sve sličan šablon ponašanja. Sve su htele da se prikažu mnogo, mnogo većim i kvalitetnijim nego što zapravo jesu. Izmišljali su neke poslove i to ne samo zbog mene, nego i zbog sebe. Jer su one same sebi bile veće ako se recimo umesto da kažem u nekoj izgužvanoj trenerci sedi kući i ljuska suncokret i gleda neku nekvalitetnu sapunicu na televizoru, a ona se obuče lepo i makar taj posao bio neki beznačajan, eto koliko da ode do pošte ili do prodavnice ili do pijace, ona je sebi tu bitna, jer će onda i neki ljudi možda da je pogledaju da kažu ova drži do sebe. Koliko smo puta videli starije gospođe koje nemaju društveni život, to sam x puta video, pa kad recimo odem na pijac pre podne, starije gospođe od 70 godina i kusur i više, veoma se lepo doteraju na onaj njihov, da kažemo, starinski način, jer percepcije o modi nisu iste sad kod žena od 70 godina i kod devojaka od 20 godina, razlikuju se. One su vezane, to se kaže regresija na period kad su one bile u prime time-u, one su vezane za onu modu kad su one bile mlade, pa onda to verovatno i nose, ali ipak malo prilagođeno svojim godinama. I onda se one pokažu u najboljem izdanju da bi bodrile same sebe. Jer inače kad dođu u svoj neki obično manji stan, obično žive i same, njima je život prazan. I one sebe moraju da bodre da su još uvek tražene od drugih ljudi, da su bitne nekom, u bilo kom smislu. A da ne govorimo o muško-ženskim odnosima kod mlađih ljudi na društvenim mrežama. Svi se trude da se prikažu mnogo kvalitetnijim, mnogo bitnijim, mnogo važnijim nego što zapravo jesu. I to je sve jedan marketinški trik. To se zove fama, to se zove, ili u narodu rečeno, hvalite me moja usta dok se ne poderete. To je samo reklamerstvo.
Znači, možemo da posmatramo taj slučaj samoreklamerstva sa dve strane. Ako ste vi samoreklamer, onda vam to dobro dođe i to je za vas korisno, da bi ostvarili što bolju prođu u društvu. Ali ako ste vi ona strana koja trpi nekog samoreklamera, vaš partner je samoreklamer, onda se potrudite da ga shvatite, da shvatite šta radi i ne dopustite da vas obmanjuje. Jer u svakoj toj velikoj priči, avioni, kamioni, milioni, sve tu 50% odmah odbacite. Ljudi su skloni da lažu, da manipulišu vama. Dobro je ako vi želite da imate iluziju da je vaš partner moćna osoba, da je bitna, onda to i vama nekako godi. Ali ne bi trebalo da se zaluđujete i ne bi trebalo da padnete na to da duboko verujete u sve što čujete, treba ipak da budete realni. Jer ako ste realni, samo tako ćete moći da uspete. Ako niste realni, upašćete u zamku i na kraju će sve te vaše iluzije da se razveju kao sneg na vetru ili kao suvo lišće na vetru. To sam u ovom videu hteo da vam podcrtam. Ja znam da vi to uglavnom znate, ali to su neke tehnike manipulacije, pravljenje spektakla i izdizanje sebe više nego što zaslužujemo. Sad sve zavisi u kojoj smo ulozi. Ukoliko vam se video dopao, lajkujte, delite i drugima i prijavite se na moj kanal. Ukoliko su vam potrebne konsultacije, ako vam ovi videi nisu dovoljni, ukoliko imate neke privatne probleme, uglavnom ljubavne, u partnerskim odnosima, možete zakazati konsultacije preko mog maila ili preko Instagrama, samo pošaljite poruku i onda ćemo se dogovoriti. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro u sledećem videu. Prijatno!